Iniciran protestom radnica u Njujorku boreći se za poboljšanje radnih uslova, Međunarodni dan žena godinama unazad mnogima je asocijacija na darivanje dama. Muškarcima mučna dilema šta im pokloniti, a dame skromnih očekivanja. S druge strane, ponude ne manjka. Od cvetnih aranžmana koji se kreću od 100 dinara pa i do nekoliko hiljada, liciderskih srca, nakita i ponude restorana. Poljubac prvi, a drugo da bude lepo i fino i dobro cveće ili uspomena da bude. Slabo se poklanja, izgleda sve što dalje, sve slabije, slabije. Na muškarcima to nije problem, mi ovde u Srbiji smo navikli, imamo to od davnina, tako da jednostavno poštujemo ovaj ženski rod. Neki parfem, neki cvet, zavisi od osobe. Nije muka, treba pokloniti, znači cveće izvest negdje. Na igranku. A kako je to bilo ranije godinom u manjim seoskim sredinama? Da li dobiješ neki cvet ili ovo, ali nije tako bilo kao sad jako puno. Cvećari imaju zadatak da novinama privuku mušteriju, jer samo cveće, kako kažu, više nije dovoljno atraktivna ponuda. Najviše se traže kombinovano sa nešto sa slatkišem, pa možda nešto sa pićem. To je nešto novo što smo uveli. Izuzetno se lepo pokazalo. Na čega će žena najlepše odreagovati nego na cvet i na neki lep slatkiš. Dan žena je zvanični praznik u 55 zemalja, u Kini i Nepalu taj dan je za žene neradni. Žene Indije i Urugvaja slave na mitinzima, paradama ili koncertima, Italijanke od muškaraca dobijaju mimoze, dok Amerikanci i Britanci praznik obeležavaju kao dan majki.